Evo, dragi moji, znači mi smo, evo ovdje vidite i mog dragog i prijatelja emisije Ueko popodne, čak i televizije Ueko, u pitanju je Oliver Tomić koji je glavni krivac što se organizacije 16. po redu Summer Trip festivala tiče. Ćao, dobrodošao. Ćao, bolje vas našao. Nije 16. put, reci. Da, nije 16. put, moram da kažem da nisam ja glavni krivac, ima nas više. Ima vas više, ali ti si jedan od njih, hajde, ti si mi česti gost. Šta je sa tim PR ofkama, što se tiče, to moram odmah da kažem, prošle godine nam je bila jedna zaista sjajna devojka koju ste vi obučili, koja se pokazala zaista sjajno i ste naučili da ode preko. Pa da, mi imamo taj problem nekako, mi smo ovo počeli da radimo kad smo bili 27 godina, 26, bili smo klinci, sad smo već matorci. I sve vreme ove godine želimo da prepustimo nekome neke segmente, da polako, jeli, da odemo mi u penziju, lagano. Dobro. Ali da se bavimo strateškim planiranjem. Da. Međutim, kako kog obučimo, koji ima 20-22 godine, on, znaš, ne možeš da ga obučiš za mjesec dana, pošto je summer trip samo jednom godišnje. I kako mi nekog obučimo, zašto nam treba godina, dve, tri, on hop, 22 godine i ode u inostranstvo. Dublin, Engleska, Nemačka. Čak smo sad doživjeli da nam je jedan član organizacije, ono što bi se rekli, borda, otišao u Nemačku trbuhom za kruhom. Tako da imamo taj problem i... Zato sam ja opet tu, većali smo i ove godine šta ćemo, tražili, ali svi su nešto, idem vamo da radim, idem tamo da radim. Ne, daju tebi u penziju da odeš, ne možeš. Pa da, vidiš kako sad podigli se. Da, neka. Ali Oliver je 16. evo po redu, Summer Trip festival. Zaista što se festivala tiče, uvek imamo svake godine problem, pitanje da li će se neki od festivala koji je tradicionalni održati. Tu je generalno, naravno, svi znamo da su budžeti zaista na minimalnom nekom nivou i pitanje je na koji način će se ju održati, iako se održi festival, ali evo ja držim u rukama pamflet gde zaista mogu da vidim zvučna i svetska priznata i poznata imena. Pa znaš kako, mi se zaista trudimo, znači onako klackamo se na toj klackalici entuzijazma i tog nekog svetionika urbane kulture i... I mislim da kada bi se i mi ugasili, da neki dotok nekog svjetskog mainstreama bi potpuno nestao, odnosno ta mogućnost još nekog izbora. Tako je. Zaista imamo podršku grada, pokrajine, još nekih institucija u gradu. I mi se trudimo da to svake godine napravimo. Međutim, para je sve manje, to si dobro rekao. Čak sada, eto, primetno i komercijalni sponzori smanjuju svoje davanja, jer Subotica počinje da bude neinteresantna, potpuno onako peti, šesti grad u Srbiji. Oni su se sa svojim brendovima pozicionirali, više nisu novi. Taj neki brand awareness, postojanje, svjesnost o postojanju robne marke su izgradili i sad oni smanjuju. Što bi sad oni se širili kad mogu i sa manje para da postignu isti efekat? A mi nekako svake godine sve više i više rastemo, šta programski, šta produkcija i trudimo se da nam nivo nikako ne pada. I mi smo se ove godine zaista potrudili da, što nam je naš PR iz Beograda rekao, pošto imamo agenciju koja nam to vodi već godinama, rekao da konačno smo napravili nešto što je zaista zvučno, svetski poznato. Svakodnevno dobijamo mailove kada je Silicon Soul, kada je Utokarem, pošto je karta, da li je moguće da je tako jeftina karta. Mi smo se zaista potrudili da, jako je bilo komplikovano njih dovesti, to su velike zvezde. I to su pregovori, pa eto sad, reda veličine, prepiska sa menadžerom Utokarema ima nekih 250 mailova, znači u jednoj prepisci. Oni su iz Italije, samo da kažemo to, Italijani su. Da, oni su Italijani i jako je to komplikovano. Znači nije sve jedno kakav Mercedes ga vozi, vozi sa aerodroma, šta će da jede, šta će da pije, u koliko sati će ovo, u koliko sati će ono. Prava zvezda, nema tu šta. Velika zvezda, Utokarem je zaista velika zvezda. S druge strane, to je u petak je Utokarem. Sa druge strane, u subotu Silicon Soul, poznat možda nekoj našoj generaciji, malo mlađoj. Međutim, kada god nekome pustim s YouTube-a njihov hit, svi kažu pa mi smo ove čuli. Pa da, čuli su, zato što 20 godina se to vrti obrađivano u remiksima hiljade puta i to oni su zaista onako jedan mekan i house zvuk prihvatljiv za sve. Znači, to nije onaj tuc tuc i da sad, znaš, to je zaista nešto što ima i vokale, nešto što je onako mainstream i mislim da zaista tu programski su se potrudili da ti dani budu jedinstveni i jako nam je drago što smo se dogovorili sa njima, svima, i jako nam je drago što će Subotica, odnosno Palić, da ugosti tako velike svetske zvezde iz tog
iz tog milija. A kada vratimo vreme unazad, znaš i sam svoje početke, vaše, odnosno ne svoje, nego vaše početke, kako ste počeli, kakav je program bio, kakvi su ljudi bili, ali nikada nije bio ono što ste počeli nedavno da organizujete, taj porodični dan, što je jako bitno, što ste se malo i osvrnuli i na najmlađe i što se tiče same porodice, da dođu na taj palić i da se napravi nešto i za njih na tom paliću. Svi smo navikli samo uveče da odemo na te žurke, tri dana, odnosno tri noći, na bazenu je i to je to, ali nikako da dođemo i preko dana. Pa mi negujemo taj dnevni program koji je svake godine sve bolji i bolji. Međutim, nekako smo osmislili da ta nedelja bude porodični dan u smislu da bude eksplozija svih tih dnevnih programa i da bude još, da bude raznovrsniji u smislu ciljnih grupa. I onda mi to zovemo da je to u stvari od 2 do 102 godine, gde je tu škola sporta s tim, gde je tu N centar sa svojim programima i prijateljima, 2 sata sporta i fitnessa uz DJ-a, gde je tu izložba fotografija Summer Tripa, izložba svih radova Emila Kaderića koji vodite umetničke likovne radionice već 15 godina sa nama. Zatim tu su razne skulpture u prostoru koji su takođe proizvodi, to su sve proizvodi Summer Trip festivala. Zatim Gift Fest koji će se prezentovati i prošle godine su bile, eto i ove, imamo saradnju sa njima. Zatim onda tu uvučemo i Palićki hor, hor mesta zajednice Palić, koji uživaju, oni imaju nastup u nedelju popodne od 4, evo već 3. godina za redom, zaista im je prijatno i vidi se da njima da uživaju. Zatim, prošle godine je bio Elekte, ove godine će da bude koncert Garden Quarteta od 5 sati. Do jedno pola 6. Znači, nisu to koncerti od sat i po 2. To je onako više druženje, svirka. Biće, Mišel Rokman će imati prezentaciju kada ćemo se ponovo kupati na paliću. Znači, malo da nam, na sva ona pitanja koje želimo da znamo odgovore, hajde da čujemo onda iz prve ruke, a ne da čitamo ili da, znači, zaista moći da se postave pitanje. Zatim, tu će biti i 3 DJ-a, tu će biti i te radionice koje će biti sva 4 dana, odnosno prva 3 biće i taj 4. dan. Frizerski, šmirkerski performans, Tibor Liptak, Big Hair Studio, moći će na licu mesta da napravi frizure, ko želi. Uglavnom su deca najzainteresovanije za to. Nešto što smo probali da uradimo pre 3 godine i pokazalo se zaista, zaista dobrim. Moram da kažem da nakon 15 časova ko želi da uđe, kada i počinje program, svako može da uđe besplatno ukoliko donese 3 bilo koje prazne limenke. Bravo. Znači, ekologije, što se ekologije tiče, tu vodite isto računa. Da, znači, jako malo, moram da priznam da jako malo smeće imamo u posljednjih nekoliko godina, jer naši ljudi koji rade tamo rade separaciju, znači odvajamo plastiku, staklo i onda mi to sve odnesemo tamo gde treba da se odnese. Znači, smeće sve manje i manje. Nekada je to bilo 4 kontejnera, sada je to pola. Da, bravo. Evo, i našim gledalcima da kažem, UEKO televizija je i medijski sponsor, naravno, Summer Trip Festival. Imaćete prilike, ako i ne stignete, na ova 3 dana mi ćemo zabeležiti okom kamere apsolutno sve. Imaćete prilike, eto, da vidite kakva je bila to atmosfera, kakva je inače atmosfera svake godine. I bilo bi jako i šteta da ne dođete, jer atmosfera je itekako dobra. Ajmo mi da pročešljamo ova 4 dana, da vidimo, odnosno i da naši gledaoci, eto, saznaju nešto više, jer ti ćeš gostovati opet i pred sam festival, ali da se ipak zakačimo, evo, sada da prođemo, šta nas to očekuje u četvrtak? Pa četvrtak je nam uvek onako neki dan koji želimo da napravimo da bude tematski. Dobro. Bilo je to ženski dan pre 4-5 godina kad su bile samo žene DJ-evi, jer je žena 20% na stage-u, a muškarac 80%. Pa smo onda jedne godine pravili taj neki trebe dan. E, ove godine smo bili u nekom istraživanju tržišta i videli da postoji neki novi pravac, odnosno čuli, koji ja ne znam kako bih to nazvao, hip-hop, trap, rap. Dobro. Ja sam rekao u jednom trenutku u šta se Public Enemy pretvorio. Da. Znači, samo su reči, pesama ostali iste, te sad ne bih te žargone da... Da. Ali muzika je potpuno drugačija i bili smo i u Beogradu i u Subotici, na ovom sad na tim žurkama i mladi dolaze, nama su cilj mladi. To što koliko mi imamo godina, nebitno i šta mi slušamo. Da. Hajde vidimo šta je u njihovim glavama. I mi smo se odlučili da pružimo šansu mladim umetnicima, pre svega njih 3 iz Subotice i 1 gost iz Beograda koji će da prezentuju tu muziku, ali smo se odlučili da na neki način napravimo i neko ko bi bio lider i ko je na sceni u takvoj vrsti muzike, odnosno u toj nekoj, što bi se rekli, u tom folderu, ako je poznat, pa smo napravili dogovor sa Ice Nigrutinom i Timbetom iz Bad Copy-a,
koji će da se pojave u četvrtak. Znači, dogovorili smo se i oni nastupaju sve uredno, znači, kako treba. I zbog toga nam je drago, znači, da će taj neki bad copy deo da se pojavi i da će Ajsni Grutin, koji, inače, by the way, naš komšija ovde, da bude gost na tom Palićkom festivalu. Što se petka tiče, to smo rekli, Uto Karem iz Italije. Uto Karem iz Italije i dolazi iz Slovačke, će biti Dene Štot gost, koji je jedan sjajan DJ iz Slovačke, koji će upotpuniti praktično stilski, žanrovski Uto Karema i tu će biti naša ova stana postavka, Askalon, Kohajde i još ta ekipa koja ima iza sebe puno godina, puno nekih, kažemo, nagrada u tim sferama koji stalno rade, gostuju i tako dalje. A još pre nego što zakačimo i subotu i nedelju, da dodamo da zaista od prošle godine termalni bazeni izgledaju fantastično i fascinantno. I to je već odmah automatski drugačiji feeling i osjećaj, osjećaj za feeling, što kažu, biti na summer tripu i pogotovo vidjeti što su napravili od termalni bazena, ono je zaista fantastično. Pa jeste, termalni bazen nekako posećuje određena generacija ljudi. Naravno. A mi nekako kada dođu ljudi na bazen za vreme summer tripa, koji inače na jedan termalni bazen, prošle godine je zaista bilo wow, šta se tu dogodilo. Da. Zaista, ali on je i sad još bolje našminkan nego lane. Da, da, i to će sad opet da vide da opet ima nekog pomaka. Prošle godine smo promenili položaj bine nakon 14 godina, pa smo onda shvatili da smo 14 godina bili na pogrešnom mestu. Znači, tu je trebalo da bude sve vreme, zato što se dobio osjećaj tog klubske atmosfere na 2 stepenika, 3. Ali dobro, posle 14 godina ispravili smo grešku. Tako da bina će opet biti tamo. Zaista lepo izgleda. Sad ima jedan pokriveni deo od drveta, ima još ležaljke, ali dobro, to će više moći da iskuse ovi i da osjete ljudi koji dolaze na te dnevne programe i na taj porodični dan, zato što mi uveče malo ograničimo prolaz i sklonimo te ležaljke, da to ipak ne smeta, što bi rekli. Što se subote tiče, isto imate strance. Silicon Soul nam dolazi, to smo rekli, i onda smo tražili, i to smo dosta dugo tražili, neko ko bi opet žanrovski, programski upotpunio, znači bio u tom, što se kaže, fazonu. I dobili smo jake preporuke za jedan dvojac iz Mađarske, Secret Factory, koji su jako poznati u Mađarskoj. Na Facebooku, kad smo videli broj lajkova, sve nam je bilo jasno koliko im je followera. I sa njima smo uspeli da se dogovorimo. I to nije baš bilo tako jednostavno, jer kad čim je neko malo odskočio, odmah komplikacije. Ali i njima je drago što će raditi sa zvezdama kao što je Silicon Soul. I pre njih će, praktično celu atmosferu će pripremiti DJ People iz Subotice, koji će da počne set, a nakon njega pre Silicon Soul će raditi DJ Hrono, koji ima i svoju produkciju i radi produkciju sa violinistima, sa živim instrumentima. Tako da kod nas, pošto smo mi tu udruženje Ašac, sve mora da ima neku priču, nije ništa, eto samo zato. Znači sve mora da bude zašto je to tako, zašto je to tamo, zbog čega je to tako namešteno. I svake godine taj deo nam praktično i najteži. Da, da. Da sve to uklopimo. Evo, ja ću još jednu stvar samo da kažem pre nego što se mi prebacimo i na nedelju, da ćete imati, poštovani gledalci, prilike da osvojite i dve karte za ovaj 16. Summer Trip Festival, ne sada, nego pred sam festival kada Oliver opet bude gost, ako ne, možda će neko i drugi da dođe. Ja se nadam. Ti se nadaš, Eli? Ali neće. Ali neće, ipak tete, ti si nekako naš i domać i navikao si se ispred kamere. Imaćete šanse da osvojite i dve ulaznice pred sam festival, ali tu ćemo vas blagovremeno obavestiti. Znači, nedelja je Family Day od 15 do 22. Posle toga počinje praktično ujutro. A da, ujutro, naravno, naravno. Pošto imamo yoga radionicu, a sa njima ne možeš da se dogovoriš kad, znaš, njima kad im se javi. Znaš, tri puta dnevno, četiri puta, pa u bazenu, pa van bazena, pa zalazak sunca, pa pozdrav suncu. Znači, kad im se javi. Dobro. Ali zvanično negde program krene od 2-3 popodne, pa traje do 8, a onda od 8 do 10 već od 8 krene DJ uz taj sportski program. Znači, muzički ćemo krenuti od tog hora, garden kvarteta, pa DJ uz fitness programe i onda od 8 do 10 dva DJ-a. Znači, uz fitness program će raditi NDD, zatim dolazi Kid Drummer koji će raditi od 8 do 9 i taj neki D&D set radit će DJ Poison Charlie, koji je to sjajno odradio prošle godine. I mi ćemo završiti negde oko 10 uveče i to smo promenili pre nekoliko godina, da u nedelju zaista ne pravimo buku
posle 10, jer dosta je bilo 3 dana, pa onda posle 10 ide ona tišina koja se čuje. Tišina koja se čuje. Znaš što je meni zanimljivo, Olivere? Složit ćeš se verovatno sa mnom što posetio se Summer Tripa, gosti Summer Tripa i ta muzika koja je na Summer Tripu zaista ne izaziva ono ludilo, kao što zna na nekim takvim žurkama da bude. Vi zaista imate i kulturno, odnosno mi imamo zaista kulturne ljude koji zaista ne prave neke ekscese i na tom termalnom bazenu, niti oštećuju neke tamo stvari. Zaista kako je zatečeno, tako će i biti posle Summer Tripa. To je tako i mi takav ugovor i potpišemo. I to je jako dobra stvar, to mi je divno. Ali ima tu više razloga zašto je tako. Jeste, mi smo takva sredina, kulturni smo, što bi se rekli. Druga stvar, Summer Trip je u zadnjih 10 godina postao mesto okupljanja ljudi koji čak dolaze iz inostranstva, planiraju godišnje odmore i znaju da neko koga nisu videli pola godine, tamo ćemo se sresti, ispričati i žurkati. To su primetili čak i naši gosti, stranci, DJ-i kad pričaju. Kažu, vidimo da ovde ljudi nisu samo radi žurke i muzike, nego i da bi ćaskali. I jedan bitan moment je obezbeđenje. To sam teo da te pitam upravo. Zato što u momentu kad nemaš para, onda štediš na obezbeđenju. To mi smatramo da je jedna od najvećih grešaka svih organizatora koji na taj način razmišljaju. Postoji tačan standard i kriterijum da na 50 ljudi ti moraš da imaš jednog čoveka. I ti ako na 50 do 80 ljudi gostiju imaš jednog čoveka, mi ih imamo tamo 30-40, ti onda ne možeš da imaš problem jer će da se primeti. Mi zaista za ovih 15 godina nikada nismo imali nikakav problem unutar same lokacije. To šta se dešava na pola kilometra odatle, to ona zaista ne zanima, ili kilometar, mada nismo čuli da se nešto dešavalo. Ali generalno na samoj manifestaciji nikada nismo imali nikakav problem. I drago nam je zbog toga što mi guramo i tu kampanjicu Stop nasilju već 15 godina. I onda zbog te kampanje praktično i vodimo računa da to obezbeđenje bude na nekom tom nivou kako treba. By the book, što bi rekli. Navikli smo da i posle Summer Trip festivala uvek ima i after party. Da li će biti i ove godine neki after? Pa neće. Neće, dobro. Zadnjih par godina mi čak trudimo se da sprečimo tako nešto, jer zaista mislim da ta buka treba da prestane. Jasno, apsolutno. Jer nekako uvek imamo ljudi koji se bune, međutim sa lokalnom zajednicom imamo saradnju. Jednostavno mora se dati prostora i mladim ljudima. Evo, ja sad gledam Ultra u Splitu trenutno. Da. Pa mislim, ceo Split ne spava. Da li spava Novi Sad za vreme Exita? Da li spava Vrnjačka Banja za vreme Love Festa? Da. Znači, to je 3-4 dana koji, eto, da mi matorci damo prostora, jer meni ne bi bilo lako da živim tamo pored. Ja se slažem s tim. Ali jednostavno mislim da do 4 je dosta i da ta teritorija mesne zajednice Palić ne treba da ima zaista nakon Summer Tripa još neku žurku do 6-7 ujutro. Mislim, znamo mi recimo da u Vrnjačkoj Banji se after nastavi u bazenu i onda se to u bazenu se, što bi rekli, štrika do 10-11. Ali jednostavno mislim da možda još nije vreme za to, tako da tim ne bi ulazili tamo. Još je rano da se priča o ulaznicama, ali da li uopšte postoji neke informacije, infopult ili gde mogu ljudi da te kontaktiraju ili da vas kontaktiraju, što se samih ulaznice, da li ima pretprodaje ili nešto gde mogu da... Ulaznice su toliko jeftine da pretprodaja zaista nema smisla. Znači, mi smo odlučili da spustimo cenu odnosno na prošlu godinu, shodno tome da smo od grada i pokrajine dobili nešto više novca i onda imamo tu filozofiju da, ajde, ako smo dobili pare poreskih obveznika, hajde da im vratimo na neki način, odnosno njihove deci, da im vratimo tako što će karta, mislim, smešno je ako pogledate ove žurke koje se dešavaju i zabave po gradu, ko dolazi, kolike su cene, Utok Arena za taj novac, Silicon Soul za taj novac i propratni program za taj novac, to je smešno. Nama često kažu nikad nećete zaraditi pare, a mi njima kažemo nije to cilj. Znači, nije to cilj. Cilj je taj svetionik, cilj je ta mogućnost drugačijeg izbora, cilj je ta prezentacija. I sam Summer Trip je nastao iz ideje da se pruže neki drugi vid zabave 2003. godine i nekako ne odstupamo. Vrlo smo tu dosledni toj nekoj ideologiji našeg udruženja gde mi u statutu imamo zacrtano i štreberski se ponašamo po tom pitanju. Ajmo za kraj da još spomenemo ljude koji su pored tebe, što se organizacije sami tiče. Pa pored mene se nalaze Ivan Vujić kao predsjednik udruženja. Naravno, pozdravljamo ga ovim putem. Da, on je predsjednik udruženja i pečat je ruka koja potpisuje. Da. Pošalje ruku. Igor Halasović koji je menadžer radionice i projektni menadžer. Zatim tu je Otto Weissenberger koji je muzički urednik i on se bavi tim, znači, ko će doći, kada će doći, aviokarte, prevozi, šta im treba da opreme, taj tehnički deo, znači muzika i tehnika. I
To je to. To je to. Za bilo nas je nekada više. Ja bih samo hteo da možda spomenem još jedno iznenađenje umetničko. To bih volio da najavim, pošto će te dnevne radionice da idu, pa da idu. Znači, Emil Kadirić, Oto Zakar, zatim yoga radionica, treba svi da dođu, da se uključe, da crtaju, slikaju, da farbaju svoje majice, sva 4 dana. Ali bih volio da najavim jedno umetničko iznenađenje, a to je da slikar Georges Seurat ima jednu slavnu sliku Nedelja na ostrovu Le Grand Jeté. To je njegova najčuvenija slika. Ko zna neka, ko ne zna neka googla. I prošle godine na Summer Tripu su Emil Kadirić, kao lider te umetničke radionice, sa fotografima Jovanom Zarubicom i Oliverom Živkovićem napravili jednu fotografiju koja je apsolutno identična, samo što je fotografija, nije slika, i izuzetno podsjeća na tu sliku, ali se zove Nedeljno popodne na jezeru Palić. I znači, kada uporedite te dve slike, zaista, evo, tvoja reakcija je bila wow. Ja sam bio među prvima koji je video, poštovani gledalci, to moram da priznam, i zaista je reakcija bila i te više nego što je očigledna. Mi smo to držali u tajnosti, evo, skoro godinu dana, planirajući da ove godine to predstavimo, jer je to proizvod prošlogodišnjeg Summer Tripa. Svi koji su videli, znači, od ljudi koji su odobrili da se to tamo postavi štampa, do ovih u štampariji, znači to je mali broj ljudi, svi su rekli, o, wow, šta je ovo? Tako da ćemo mi na samo ulaz Starog bazena izložiti jednu veliku kao billboard tu sliku, a sa druge strane kontra, nje će biti jedna manja original da se vidi u stvari šta je referenca i šta je to, da se imaš čim da se uporedi. I tako da zaista za sve ovo što se dešava i Summer Trip koji se dešava 16 godina, ja želim da se zahvalim pre svega gradu Subotici, autonomnoj pokrajini Vojvodini, Danilo Kiš fondacije, čiji književni klub će gostovati na ovom Summer Tripu sva 4 dana, zatim Kancelariji za mlade, Palić Ludošu i naravno Park Paliću na čije teritoriji se Summer Trip dešava. Olivere, ti ćeš još nama gostovati svakako, a naši gledalci će imati priliku i da osvoje dve ulaznice za ovaj zaista prestižni naš festival. Kakav exit, Summer Trip je i tekako dobar. Ali dobro nije, ali ne možemo toliko da kažemo samo da je exit jedan jedini festival. Ne, mi imamo, s obzirom da je Subotica mala, Palić je mali i da zaista imamo mogućnost da napravimo i da dovučemo, dovedemo zaista zvučne imena. Ali znaš kako, u toj festivalskoj priči postoji kategorizacija. A naravno. Exit je huge, postoji taj medium do 50.000 i postoji small do 10.000. Bazin prima 2.000 ljudi. Znači, mi ne možemo da primimo za 4 dana više od 8-9.000 ljudi. Mi smo small festival i mi smo u toj kategoriji vrh. Znači, novinari koji dolaze na festival koji se akredituju sa nacionalnih frekvencija, dolaze svake godine i prave priloge. Znači, prošle godine i pretprošle, pogotovo prošle, kad smo malo produkcijsko skočili, mislim, čovjek nosi kameru, ide po festivalima po celoj Srbiji i kaže, matori, oste vi zategnuti, kao sve vam je pod konac. Mislim, mi smo zaista u tom našem, u našoj kategoriji, mi smo na vrhu. E sad, naravno, treba otići na Exit, treba otići na Love Fest, treba doći na Summer Trip i mislim da je to onako, svi mi vodimo računa onako među sobom, pratimo kad se šta dešava, mi smo u komunikaciji bili sa Exitom, kad će oni, šta će oni, dalje će Seedance biti nedelju dana posle ili pre, kada mi da stavimo. Znači, zaista u nekom krugu od 200-300 km zaista ima mnogo festivala i ako pogledate datume, svi vodimo računa da ne ulazimo jedan drugom u termine i svi dugo radimo. Puno ti hvala, vidimo se u skorije vreme, a vi poštovani gledalci budete sa nama i dalje svakoga dana, jer možda će biti karate sutra, možda će biti za nedelju dana, ko zna.